Pozdrav drugari, dobrodošli u novu vicoteku sa Steletom. Danas nova tri vica, nova tri smijeha. Šerujte, lajkujte, zapratite me na YouTube-u, pa da počnemo. Vic o muji hasi. Kaže, idu mujo i haso šumu. I sad prepucavaju se koji ima, to jeste koji zna više vrsta životinja. Kad će ti muja onako iznerviran, kaže hasi, haso, ajde nabroj mi 5 životinja. Kaže, haso, što nije uopšte problem. Ajde, ajde čujem, kaže. Ajde, zeko, vjeverca i 3 međede. Dobro, to je vic broj 1. Broj 2. Došao životinje, se skupile sve, došao rok za vojsku i sad Medo čeka onako u redu da dođe na red. Kad ide Zeko, kaže njemu Medo, Zeko, reci Medo, daj mi reci šta je potrebno Boga da uđem tamo u vojsku. Joj Medo, ja sam čuo da ne smiješ nešto imati. Pa šta je to ti Zeko? Pa kaže, bola Medo, ne smiješ imati veliko polni organe. Nemoj, zeza, Zeko. Ozbiljno odgovorim, ja sam sad super prošao. Aha. Pa šta radi ako imaš veliko? Kaže, odmah ideš kući. Jo, šta je, tebi se ide? Ma ide im se, druže. Pa šta je bilo? Ma kod mene veliki jebo, maj. Kaže, ajde, ajmo mi kod doktora Zmika. Ajde, odu on kod doktora Zmika, kaže, Zmiko, brate, šta je Medo, šta te, kaka je tebe muka natjerala da dođeš kod mene? Ma joj, ima ovaj rok za vojsku neki, ali ne smije imat veliki polni organ, pa de mi ga od fikar pola. Kaže ovaj njemu, je siguran, jesam ti Zeko. Zmiko, nije Zeko, Zmiko. I kaže on, ništa Medo, ajde lez na stol, sad ću ja to završiti. Ajde. Zmiko uzme od fikar i pola. Tama. I dođe Medo, ode tamo upet u red. Čeka, dođe on na red i on sad njega mjere, vagaju, vamo, tamo. Kaže Medo, ti ne moš u vojsku. Kako bola ne mogu u vojsku? Pa sad sam, jel polni organ u problem, kaže, sad bio kod doktora Zmika, osjekao ga pola, kaže, šta je sad, jel to opet vel? Ma nije bola me da imaš ravne tabane. kaže Plauša. Pita Plauša nekog lika, jeli, odakle si? Kaže, ovo, iz Odžaka. A, jel znaš možda Deda Mraza? To je vic broj 3. Hvala što ste gledali. Šerujte, lajkujte. Svaki dan po 3 vica. Gledajte, pratite. Ćao!